pravo glasanja za narodne poslanike i odbornike u lokalnom parlamentu ima 1124 birača, koliko ih je i upisano u birački spisak. Potvrđeno je prisustvo svih članova biračkog odbora, ispoštovane su sve procedure i preventivne mere zaštite od koronavirusa, tako da je glasanje na ovom biračkom mestu počelo u 7 sati kada su pristigli i prvi birači. Pa očekujem da bude još bolje, solidno i ovako, a može još bolje. Pa mi se nadamo, će biti dobro. Pa u svakom slučaju nije bilo loše, ali da bude bolje, u svakom slučaju. Nek pobedi ko ima najviše glasova. Nalazimo se na biračkom mestu 163 u Šumaricama. Imamo 1124 glasača. Otvaranje je proteklo regularno, otvoreno je u 7 časova i 10 minuta. Biračka mesta otvorena su od 7 do 20 časova.